Zavod za javno zdravlje danas je objavio rezultate posljednje analize uzoraka vode uzetih sa izvorišta Vrela u Beloj Palanci i seoskih vodovoda 5 pirotskih sela u kojima je važila preporuka da se voda ne koristi za piće. Podsjećamo da je zbog nepovoljnih vremenskih uslova u proteklih 15 dana došlo do promjene kvaliteta vode na izvorištu Vrela u Beloj Palanci i izvorištima u selima Vojnegovac, Petrovac, Sukovo Blato i Barje Čiflik. Analize su izašle danas i možemo da kažemo da voda u svim pomenutim selima, znači Sukovo, Petrovac, Barje Čiflik, Blato, Gnjilan, može da se koristi za piće, osim seoskog vodovoda Vojnegovac, gde još uvek postoji 1% mutnoće u mreži i gde imamo u nekim uzorcima bakteriološku neispravnost. Tako da apelujemo na meštane da vodu u seoskom vodovodu Vojnegovac još uvek ne koriste za piće, za njih važe mere koje su ranije navedene i da je u toku dogovor da se u toku sutrašnjeg dana ponovo uzme voda na analizu i dok ne izađu rezultati, a to će verovatno biti sledeći ponedeljak, važi zabrana korišćenja vode za piće i pripremu namirnica. Zavod za javno zdravlje prati situaciju na teritoriji celog okruga. Situacija sa vodosnabdevanjem je nešto što se stalno menja svakog trenutka, mi istu vodu nikad ne možemo da zahvatimo iz jednog izvorišta. Tako da je u toku redovna kontrola i praćenje, pre svega mutnoće od strane ljudi zapošljenih u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, ali takođe i naša pojačana kontrola da bi pratili svaku promenu koja u ovom periodu može da se desi u vodi, a koju i očekujemo u narednom periodu ako dođe opet do visokih dnevnih temperatura i naglog topljenja snega koji je napadao u ovom periodu. Lepo je da kažemo i za građane koji koriste vodu između seoskog vodovoda Krupac da su svi uzorci iz mreže, a to su 3 uzorka koje smo radili u ovim selima, koji se snabdevaju vodom iz ovog vodovoda, ispravni i da odgovaraju pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Možemo da kažemo da je voda između seoskog vodovoda Krupac bezbedna i da građani mogu da je konzumiraju. Stručnjaci zavoda posebno savjetuju one koji koriste vodu sa česme Kale. Što se tiče kaptirane česme Gradić, naša je preporuka da je građani ne koriste do daljnjeg, zato što je naše iskustvo da u zimskom periodu kada imamo zamućenja na okrugu imamo zamućenje, odnosno loše rezultate i u vodi ove česme. Ako građani žele da koriste tu vodu, koriste na svoju odgovornost i moja je preporuka u tom slučaju da je dobro prokuvaju pre konzumiranja. Iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija su potvrdili da je voda u vodovodima u selima Petrovac, Sukovo, Blato i Barje Čiflik ispravna za piće. U selu Vojnegovac i dalje važi preporuka da se vode pored korišćenja za piće prokuva na temperaturi ključanja 5 do 10 minuta.